Kaže, rekorde video, popravi kosu, idi na plažu. Ovde je plus 35, a na plaži, stvarno bi mogao da idem na plažu. Kaže, s leve strane Kostić, s desne, kaže, u sredini Vlaović, šut! Milinković izbaci u korner. Gledam NBA, kaže, Jokić, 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 Jokić. Pa onda čitam Newsmax, kaže, Jeremić, Jeremić, UN. Onda neko kaže, Dačić, pa Porfilije, pa načelnik generalštaba upiše. Svi u Vašingtonu. I onda pitaju, Dačiće, je li bre, ti si majko... Šta je to tako nešto, malo? I sad me Civerka pita, pravi neku tortu, kolače. A ja stvarno je spavao do sada, sad je 1:20 popodne. Otišao na more. Epsom salt, vrela voda. Petnaest minut. Ono ko kuvana žaba. I rekao, kako, šta ja gledam ovde, bre, sam ja ovde u Kanadi, gde sam ja u Pinsku, u Torontu. Te ovaj Nenad iz Beograda nešto uživo sa Teslom Avramovićem. I nije, niko me ne nervira, misli, šta sad. Međutim, što koriste ovaj vakum koji treba da uzmeš vazduh i zadrži malo. Oseti malo kiseonik. Evo ga, Vlaović, jebote. Juventus Fiorentina, a ono je Denver Nuggets. Ja ne znam šta to znači, Nuggets. Jokić Bogdanović. I, a o Đokoviću, o Njokoviću, znači priča, mislim. I onda Abramović kaže, pa da, kaže, to Novak. Njokovića za predsednika svih Srba i ne treba nam Srbija. On je ozbiljan. Evo ga, Vlaović dao go. Evo ga, ko je? Jeste dao go, jebote. Kostić Vlaović. Ja, eto, u Italiji, ne znam da igraju u pičku. Šećano, Kostić Vlaović. A onda, ne znam ko, subotom ovi Italijani, Tele Latino, ne daju ništa od futbola. I oni imaju neki streaming, nešto, svi imaju streaming ko ovaj pop. Level 1, level 2, level 3. By the way, i dobijem poruku, viš kako to izgleda, da me sad prevode, da me samo levičari prepoznaju. Sjeti se, da, napiše mi Meryl Streep, kaže, svi intelektualci u to doba, 70. 80. u Americi, u Njujorku, LA-u, su bili levičari. Coppola, pitko. Ovde mu je čerka nešto snimala, ja nisam teo da radim s njom. Jer sam je prethodno večer
napio, ona bila u Four Seasons, a ja u Hemingway, to tada mi je Hemingway bio kafana, je, te mogla da se puši, da se muvi ribe, da se pije, znaš. Sidney Lumet. Pa on mi je to i rekao. Ako si išta, moraš da se boriš za išta. Ako imaš i malo uticaja, moraš da se boriš za to malo uticaja da budeš čovek, a ja mislim ceo početak bitefa i festa i dokumentarca i ponoćni program u domu. Pazi, ja ne znam koja je to godina bila, jebate, ne mogu držim. Ponoćne one prestave. A ja kao pomoćnik organizatora, rentiran auto, jat specijalno donese kopiju kuma, jebate, na revers, uz pratnju policajca. E, ja otpustim policajca, jebate, reku, deo ću da te odvedem, a on u civilu. I zapravo čuda, ima suknju. Bila je jedna devojka koja je nameštena, taj beogradski, da, bila je dobra služba u pičku, mati šta ovo, od sunca. I znamo glavnog za skupštinu grada, što je bio, Beograda. I nevjerovatno kako su radili, jebote. Oni, assign, pazi ovo, ko ovde što rade, ovde meni ove klinke, ali to je sve drugo neko vreme, jebote. Evo sad će se, naši se ne tuku dok igraju fudbal. Zgodna riba, jebote, vagljaš mi. Kaže mi čija je čerka, a ja, koliko ja imam godina. Klinac, jebote, dužu kosu nego sada. Ona zgodna, minići, ono se nosilo, to se pilo, vinjak. Opiče tri vinjake, ne znam koliko imam godina. Mlađe od mene, možda 18, 19. Evo, sad počeo se direktan prenos fudbala prekida. Ona na svake dve sekunde i sad gledam fudbal, evo, Vlaović izlazi, ne znam zašto. Srpska zastava, Vlaović. Ulazi Crnac, ne, Krunić u pičku. Ne vidimo daže kad je jako sunce. Radojka, ovo je meni ko Kuba jeba. Kuhinja radi. Juče sam jedva usisao stan. Crko mi onaj Dyson na bateriji, ja uzem na struju isto ko Dyson, jedino što na struju. Američki neki, neka firma. Frigidero. Frigidero pravi usisivače. Hoover neki upriču. Teže, ma ne, ma jebate, bak. A prašinu nisam... To kad je umro ovde ovaj Peško, nešto da komšinice pomogne, ja uđem u njegov stan, bela prašina. Ja vidim ove moje, u moje sobi, ove roletne. Znaš, ono, nakanjujem se, prolećno pranje, čišćenje. Bela prašina. Mislio sam da je od ovih zgrada što zidaju, ali svašta se događa. I kaže ovaj mayor, John Mayer, Tory Mayer, ne znam kaže, Mayer City Toronto, jebote, treći mandat. Ja bio za onog iz Južne Amerike, koji je Argentinac. Vidim, sad će on ponovo da se kandiduje.
A treći put se kandiduje, jebo, svi hoće da vladaju. Ne, da budu sluge vladarima, jebote. E, onda mi je jasno šta naš čak. Mi smo prvi na front. Probali su. Ko je preživeo, preživeo, pričat će. E, sada jurcaju ove koji su zaduženi, morgići. Bilo koja vrsta. A ovaj pop kaže, ima kod nas, on je tamo negde, kaže, Prokuplje Leskovac, Palanka neka, valjda i desa iz Palanke, njen muž. Kaže, odakle se, odakle mi je muž, pa reko, to je obrnuto desa. A ona sa uba, jebi ga. Evo, moja cimerka i djevojka, ja sam je pozvao, delimo sudbinu. Za vreme bombardovanja, ratna ljubav, ja sam je pozvao, rekao, dođi. I nisam postao novosađanin, ne znam, nikad nisam bio iz... No, a ona pet puta bila u Beogradu. Mislim, ne mora ništa to da znači, mi smo svi odavde iz Toronto. I onda gledam ovaj sinoć na Kuriru, hrvatski na film, oni ponavljaju pa 100 puta neki. Mešaju dane, program, ništa ne piše. O Golom otoku neki, Hrvat pobegao i tako dalje. I onda se seti Gorana Markovića, kaže, ne daju mi da snimam Golom otoku. Goran Marković. A znaš zbog čega ja pamtim Gorana Markovića? U klubu književika, znaš, oni igrali fudbal i onda tamo došli i ovaj Aca Nos. Aleksandar, kako se prezivao, Aca Nos, vodio art film. Avangarda, srpska. Nešto mu pozvali, hitna pomoć, dalje, kad je došlo tamo, vamo, ovi neki veštačko disanje, a Goran sa strane, ovi ga, ne znam, cepe mi u košku, ono, ne može čovjek diše. A Goran meni posle priča, ja kad sam vidio njegove usrane gaće. A taj Aca Nos je bio stvarno avangarda. U ono vreme. Mislim, baš za sve te. Ovi mudonje, poznati reditelji, kao Dejan Karaklajić i, ne znam, Baletić, oni su se svi uvukli u televiziju, kod Zore Korać. I tu je Jelena Mesić, tu je Miša Radivojević, odio Nedeljno popodne, režirao neke serije u pičku, mate, elektronika. To mi Makaveo kaže, ko je on reditelj? Ne. Ali Aca Nos. Od tada je meni Goran Marković ustrio. I odem na njegovu premijeru u Zvezdara teatru, ja mislim da sam i snimio tamo nešto. Ova Anica dobro igrala, a ta Zvezdara, to isto avangarda, ej, Dušana Kovačevića. A ja došao valjda iz Toronto. I bilo ono ekipa riba, jebote Boga, ali piju i puše svi ko ja je. Pazi, to je bilo valje 1982. Ne, 92. 92. Čerke za 10 godina rođen, bije prije. Majka doživjela prvi srčani udar. I da se nisam razro tamo, ja, sin iz Kanade, došao da je majka umre ovde. Prvoborac, invalid, jebote, boka su čuli moj glas, stigli za dva mi. Pa valjda tu iza ćoška i bili, ja namjerno nisu htjeli dođi. Aleksandru ovde u Toronto, ne znam,
Ješ, ovi maturi lekari, oni su malo, kad me vide, cvikali od mene. Ali ovi priučeni malo, ti budući sadašnji primarijus i moji kutija, to sam se, sve sam pljuo ko sve vas koje sam celog života pljuo. I to u lice. A dosta vas i u pičku. Ovo je bilo za mene sa Plaje. Eto, Plaja, završavam, umori se, ne mogu. I kako napreduju kolači, jevate, Slavić Kostić. A, morao sam, da. Znam da nisi čuran, to ne bi Čuran, mogao. Dukan, Ili šta? neka životinjka. Neka životinja, Boga mi, ajde, idemo dalje. Da, i Vučko, ne daj se, i svi pošteni, dobri Srbi, ja ne dam svoju dobrotu. Nijedan Srbin ne bi trebao da svoju dobrotu, bez obzira da li je zao bio prema nekome. Jer to jedino nam ostaje. Uzeli su nam iskrenost, pre toga emociju, pa onda pamet, pa onda rastu muškarcima sise, žene postaju majmuni, lezbače, ne znam, neke životinje, imaju prava sve da rade meni, osim seksa. Počeo sam da naplaćujem seks, poslednja jebačina 10.000 dolara keš. Eto. Tako ja finansiram moju komunističku partiju Srba u Torontu. I onda ovo je kao zoom, pa sve drma. Ovo je... Šta je ovo? Da, moram zbog reume sunčam noge. I ostale polne organe. Mislim. I ajde, Newsmax, to i ne čitam. Izađe Vlaović, ne znam da li je Jović igrao, pet Srba igrao, Juventus, Fiorentina. Više ne brinem za moju cimerku. Mislim, mentalno. Za mentalno njeno zdravlje, sve kapira. Sad ovo... Da, i eto moje sreće. Nego, prelistam samo naslove Newsmaxa. Jer više ne gledam nedeljom ovo ABC, NBC, CNN. Ne gledam ni na internetu, ništa tih vesti, iz prostog razloga ja ne znam šta da čujem od njih, jer znam šta će da mi kažu. Svi ti redom. Tako, to su sve mali simboli za ovog Teslu Abramovića. Da ne morate da imate išta ni sebe, bit ćete srećni ako vam ja kažem to. A one dve ove, čekaj, ove dve su, tu je bila još jedna. Sa Kube, Kubanke, tri Kubanke. I jedna je nestala, znam kako, ali sad imam samo dve. Newsmax kaže Hunter Biden i Srb Vuk Jeremić. Ja ne bih ni čitao to, niti pratim, znam šta će da mi kažu, ali su napisali Srb. Srbin Vuk Jeremić. I hajde, počnem čitanje. I takvi su ljudi u Beogradu, mislim, oni su elita. Vidite? I o tome, moj predsjedniče, govorim, vidim, malo ste pooštrili prema Tadiću, i ne znam, bio je i onaj ministar Šutanovac, pa onda ove dobre, loše, zle, valjda je nijedan
ukinuo. I onda ne znam ko je napisao njihov istorijat. Počeli su ovako kao ja u Šapcu, jebate, pre ne znam koliko, 18 godina, pa mislim se, dobro ste dogurali u pičku do N1, sad ću morati staviti jedan double espresso. Ne. Nema Radanske tri srca. Probudim se u 5, a zaspim u 10. Radio, ne radio, u 10, 0, no ko Aleksandra, ona u 8, kaže, ako sad ne ode, neću videti gde mi je krevet. Rekao da te odvedem, ono mi padne u moj, jel? I od uvek sam spao sam. I meni Meryl Streep pošalje poruku, kaže, svi su Kostić, vidim, Kostić, najzad na Č imaju Č. Kaže, u ono vreme svi su bili levičari. I zato je bilo i dobri filmova i šta znam. I onda je svesno Coppola prime ga u Board of Directors, Warner Brothers, ovom Spielbergu, ne znam šta daju. Vidim ovaj Titanic u pičku, evo ga 1-1. Ovaj Juventus otišao, ne, nisu oni otišli po kurcu, nego vidim Manchester City. Ovaj, Jović, da ga. Ja, ko drugi. A nema veze ko je dao ga. Sve će da ujebe. I sada govore, spremaju teren da nijedan predsjednik Amerike nije nedodirljiv. Jebeš konspiracy, snajpere i što. Pa imate, skinemo odmah, kaže, Saudi. Afrika, ne znam, napominju te neke, a sve neke ješe ovi think tank. Svaki mesec objave neku knjigu. Tako da, ako Srbima nije to dovoljno, nego imaju snage da jer nije vaša mržnja škodljiva nama? Bila je nekada, bez obzira s koje strane dolazi. Nego što sad je vreme da budemo jaki, dostojanstveni. Naše vreme. Ja ne znam kad je to u istoriji bilo da smo bili najjači ikada. I da uzmemo vazduh, zapalimo, popijemo, pojedemo, karnemo nešto. Zagrlimo, poljubimo, otvorimo oči, setimo se naših dobrih drugova, drugarica, vremena. Jel, 5 generacija to nadoknaditi meni. A na ivici smo, pup. Ja. Ne samo mi. Ovo je biti ili očin harašo, meni. Nema. Ne znam, ako budem živeo do 94, od ovog svega ću praviti crtane filmove. Lots of sex. Da,
i onda ti filmovi će biti zabranjeni. Tako da, ovo je sve uvod za jednu novu ilegalu srpske duše. I onda, nije da sam pametan ili trezan, evo, ko sada su Kubanke, ova pravi kolače, jeboj. Ništa, idem da ne prenosim u živo Kubanke, da, koliko sati, dva sunca, idem napolje. Da prošetam i zapalim jednu, kao slobodan čovjek, jeboj. I na ulici kad pušim, u parku kad pušim, gledaju me kod da sam slobodan robijaš. Pa koristim slobodu malo jednog dima, a? A vi svi puni hemije, majku, vam jeben, zatrovan. I do sada, u odnosu na prirodu, nekom popusti čvarak levo u mozgu, nekom ovo, a sad mogu daljinski da vas kontrolišu. Evo, gotovo, idem napolje. Ne, ovo je produžetak neki. Ali dok ovo uploadujem, tamo vamo zađe sunce. Tako da idem na sunce pa ću posle da radim. Kostić! Evo, sad bi ove Pavle iz Rijeke, Kostić, sve zna na pamet ove naše fudbalere.